Ljudi, prije početka samog videa htio bih reći da danas u 16:00 radimo veliki Brawl Stars turnir. Tako da dođite svi, osvojite jako dobre nagrade. Prva tri mjesta osvajaju brutalne nagrade u Brawl Starsu, tako da dođite svi. Možda baš svi osvojite taj turnir, radit ćemo i veliki giveaway još uz to, tako da dođite svi u 16:00 i pišite mi dolu u komentarima da li ćete doći na turnir. Ko bude htio doći, ostavit ću mu srce. Ajde, krenemo s videom. Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu na kanalu. Ljudi, danas nakon 100.000 godina, znači napokon ljudi moji, ćemo se osvetiti Ćofiju. Sjećate se šta nam je on uradio s našim akauntom, pa ne gine ni njemu nešto tako slično. Tako da ljudi, lupite jedno 5000 lajkova na ovu epizodu ako želite da mu uradimo još jednom neki brutalniji prank od ovoga. Lupite taj subscribe da postanete dio najjače mafije i naravno ljudi, nemojte me zaboraviti followat na Instagramu. Ali ja više ne duljim, idemo brzo u taj video pa da vidimo šta ćemo mu to sve uraditi. Jeste spremni? Ja mislim da jeste. Intro, kren. Nas u samom Brawl Starsu. Kao što vidite, ušli smo na Ćofijev akaunt. Znači ljudi, smeće jedno je zaboravilo da smo mi ostali logirani na njegov akaunt. Još sam mu rekao, Ćofi, pazi se, sjeti se da ja imam tvoj akaunt, vratit ću ti za sve što si mi napravio. I naravno, on to nije poslušao, nego je rekao nešto i nešto i uništio mi je ime, potrošio mi 10.000 kojnica, potrošio mi trofeje, potrošio mi star pojnice, potrošio mi je gemove. Tako da ljudi, dobro znate šta nas čeka ovdje, nećemo nikog prihvaćati, stavit ćemo ovdje Duno Distrpčić, pa idemo lagano ljudi, mi njemu, razumijete, u shop da vidimo šta se to nudi. Da li možemo potrošiti gemove, uzet ćemo mu ovo, znači da on to ne mere uzeti, također da vidimo dalje šta on to ima ovdje dalje. Joj, gle, skida, joj, ja nešto gledam, znači krv iz oči ljudi moji. Zato što moji 20 gemova ne mogu potrošiti, možda bi mogo na nekakav način. Vidjet ćemo ljudi, polako, samo možda mu potrošimo te gemove. Samo što je šteta, ne možemo mu star pojnice potrošiti, pošto su dva skina tu koja nam ne trebaju, ali možemo true silver piper. Pa, slučajno sam mu potrošio 10.000 kojnica. Slučajno, znači, da mu vratim. Ovo je još gori skin nek što je on meni uzeo. True silver piper je gori skin nek što je on meni uzeo. Sjećate se dobro da je on meni neke kutije otvarao također, tako da vidimo šta on ima od boksova za otvoriti. Čisto malo da provjerimo, razumiješ. Pošto ja znam njega, on će jako poludit, ali mi ćemo slučajno mega box otvorit koji je on nama otvorio, sjetite se dobro. I da vidimo šta ćemo dobiti. Ne, seri da ćemo mu dobiti nešto. Dobili smo star power za Bibi, jel moguće? Po meni niš dobio, ja njem dobio star power za Bibi. Ovo nije u redu. Zbog ove situacije koja se dešava, ja ću mu otvoriti još jedan mega box. Mislim, ja ne bi to htio napraviti, ali razumijete, situacija je taka, okolnosti su take, on je to tražio. Ja samo vraćam milo za drago. Pa da vidimo, 5400 nije niš dobio, uštom to prijalo, uštom to prijalo, baš mi je ljudi prijalo to potroše, Nije bitno šta sam htio reći. Pa da vidimo njegove brolere po... ne, mogu strofis. I joj, Amber preko 600 ima. Joj, kako Amber pada ispod 600 trofeja, vi niste svjesni. Vi niste svjesni. Znači idemo u game. Ljudi, evo nas. Ovdje ćemo uzeti ovaj boksić. Mislim, zašto ga ne bi uzeli? Ono, čisto da kao izgledamo nešto opasnije. Ali nećemo izgledati ništa opasnije jer to je Ćofijev account. Tu nema ljudi opasnosti. Tu nema opa. Joj, ko je jači? MZ ili ova Firecug? MZ ili Firecug? Ne, nemoj, nemoj, neću, pa de, pa nemoj, pa de, pa... ne... eto, ljudi, ubio me. Ma play again, druže, play again, idemo u novi. Okej, ljudi, evo nas u novom gejmu. Pitanje je sad, da li ćemo uspjet pobjediti? Ja inače idem na pobjede, ali nešto, kod ovaj Ćofijev akaunt je ubagan i ne mogu doći do pobjede. Ne razumijem zbog čega je to tako. Evo viš, ja pokušavam opucat, ali neće da puca. On neće da puca, ljudi moji. On ne, vidi, nešto baga, nešto koda baga. Nešto, ne more, nemoj, eto. Pa ja ne znam što je ovo, zašto ovo dešava ovakve stvari, nije mi jasno, nije mi jasno ljudi. Ali on izgubio sam dva trofeja, znači, još jedan game. Ovo je vrijeme, rekli su, ovaj game je sudbonosni game i u ovom gameu ćemo ubiti ovog lika. I vjerojatno ćemo ga ubiti. Ali razumijete, mi ćemo njega rokniti, on sad kao pravi se da može nas ubiti, ali mi ćemo njega ubiti da se ne lažemo. Znači pokup ćemo ovo, šta je lutko? Šta je lutko? I ovo je gle što boji se.
Gle što se boji. Dođi da te zapali. Eto. Jel mogući da me ubio? Ja to nisam tijelo. Uopće. Dva trofeja. Opet smo izgubili sam dva trofeja. A smo upali ispod 600. To je razumljivo i dovoljno. Nice. Pa da vidimo. Joj, enzača preko 600. Pa moramo i to izgubiti. Evo nas. Sad ovaj game winam. Obećajem. Znači, obećajem, ali znate kako se kaže, obećanje je ludom radovanje, tako da mi ćemo obećati Čofiju da ćemo pobijediti. A zapravo, neće da puca, šta je ovo ljudi moji, jel moguće? Uba ga na account, svi pišite bug hashtag. Nije, ne znam do čeg je. Stvarno ne znam. Ovo se čudne stvari dešavaju. Ali osam trofejčića, milina. Nešto ko da me žacnulo malo ispod pazua, ali dobro je. Pa da mi vidimo da li možemo u shopu mu još šta potrošiti. Ne veremo ni smećar jedan nije kupio gemove. E, a za fali 9 gemova. Pa ja ne mogu da vjerujem. Znači, kako se meće... Joj, što voli! Ej, joj, što volim, odoše gemovi. I jao, kako odoše gemovi, nešto koda su ošli, izgubili se, otopili, nema. Ošli gemovi, ali ljudi moji, sjećate se svi što je on nama napravio. On je nama promijenio ime, sad ćemo i mi promijeniti ime, ali imamo jedno specijalno ime koje je perfekta. Znači, vi ste pisali meni u komentare, stavi to i to ime Čofiju. I došli smo jednog zaključka, imamo jako dobro ime za Čofija, a to je S... M-R-D-A Čofi. Znači, smrda Čofi. Nemojte mi reći da ovo ime nije dobro. Ja se slažem ljudi da ovo ime dobro. Tako da, invalid name. Ipak ništa od smrda Čofi. Da li možemo ovo staviti? Zaobljeni Čofi. Možemo! Perfekcija! Zaobljeni, evo ga, Čofi. Pa to mi daj! Pa to mi daj, pa confirm. Confirm. Pa normalno će biti zaobljen. I oj, kakvo ime, ljudi moji. Kakvo ime godine. Gledajte ovo, zaobljeni Čofi. Perfekcija. Pišite u komentarima da li vam se sviđa Čofijevo novo ime. Meni se jako sviđa. Ali gdje mu je krovčić? Znači da vidimo, krov mora biti dobar. I oj, 500 trofeja taman na granci. Taman da mu padnemo ispod 500 trofeja. Milina. Evo nas, oj, oj, kako mi se sviđa ljudi ovo ime. Zaobljeni Čofi. Bože dragi, koliko je dobro ime. Znači ja ne vjerujem. Meni se ovo ime više sviđa nego ono što je on meni stavio. Gdje? Eto, ublo me. Pa šta me priblo ko budalu? Pa ne mogu da vjerujem. Pa ljudi moji, jel moguće? Pao sam ispod 500 trofeja s krovom. Joj, što mi nešto moram, još jednu moram da ispravim ovu grešku. Da moramo ljudi pobijediti. Okej, ajde da vidimo da li ćemo uspjet vinat. Da li ćemo uspjet pobijedit Čofiju. Da se odužimo Čofiju. Joj, kako smo ga pribili ko budalu. Pa ja ne znam šta je on radio. Pa ja ne znam ljudi šta je on radio. Okej. Ovo ćemo sve uništiti, znači dođi vamo, deder mi to. Sad gledajte kako se igra krov. Znači čovjeku treba dati neke instrukcije kako se igra, on nema pojma igrat svojim herojem. Sad ću mi ubiti ovu. Kao što rekao, instrukcije čovjeku treba dati, instrukcije ljudi moji. Ej, ovaj mrtav sam. Eto, svi na mene! To je zbog imena, to je zbog imena ljudi moji. A ja ne mogu da vjerujem da bi to napravio čovjek. Ali dobro, nema veze, pošteno smo izgubili. Pošteno, još malo dva trofeja smo mu izgubili. Ali ljudi, to je tako, osveta je slatka, pa nek se on kači s nama, neće se više kati. Dakle ljudi, ja se nadam ste uživali ovom videu, ako jeste obavezno ostavite taj like, lupite taj subscribe, nemojte me zaboraviti followat na Instagramu, ali ja više ne duljim, vidimo se u sljedećoj epizodi, do tada, lijep pozdrav.